predata u maju pre dve godine, nestala u međuvremenu. To je dosadašnja sudbina narodne inicijative sa 38.000 potpisa građana koji su za zabranu iskopavanja litijuma i bora. I dok se u parlamentu trenutno raspravlja o ovoj temi, i dalje nije jasno kako je mogla da nestane uredno predata inicijativa. Pored toga što je prekršen ustav nestavljanjem narodne inicijative u roku od 6 meseci, da smo imali ćutanje Ustavnog suda i Upravnog suda, da smo imali nepostupanje Republičke izborne komisije prema zahtevu za informacije od javnog značaja, kao i poverenika za informacije od javnog značaja. Koji je status narodne inicijative, pitali su danas u Skupštini i poslanici Zeleno-levog fronta, koji su u martu prošle godine takođe podneli krivične prijave protiv nadležnih u Skupštini. Ja vas molim, predsedavajuća, da ne moramo i protiv vas da podnosimo krivičnu prijavu. Voleo bih da ne moramo. Obećali ste ovde da će se ovo naći. Obećali ste odgovore krađom narodne inicijative. Urušena je Narodna skupština. Neki ljudi su nam se obratili. Mi izuzetno ozbiljno shvatamo svoj posao. Ako nam se 38.000 ljudi obrati, hoćemo da im odgovorimo. Hoćemo da im kažemo da podržavamo ovu narodnu inicijativu. Ako budete primorani da podnesete krivičnu prijavu protiv mene slobodno, ja mogu samo da vam obećam da se ja neću pozivati na imunitet, kao što se pozivaju neki koji divljaju ulicama Republike Srbije pa se pozivaju na imunitet. Tako da ja neću sigurno. Narodna inicijativa, definisana Ustavom i zakonom, garantuje direktno učešće građana u donošenju odluka. Ova inicijativa sadrži 38.000 potpisa, što je primera radi broj stanovnika Kikinde. Iako zakon jasno predviđa da treba da se nađe na dnevnom redu na prvoj redovnoj sednici najkasnije u roku od 6 meseci, kao i da se na sajtu Skupštine objavi odluka ukoliko nije prihvaćena, ništa se od toga nije desilo. Kao što se nije desilo ni da predsjednica Skupštine objasni gde je inicijativa, iako je pre 3 meseca rekla da se time bavi. Što se tiče 38.000 potpisa, bavim se i tim. Žao mi što nemam više vremena time da se bavim, ali sam ustanovila neki prioritet. Lider pokreta Kreni i promeni je u aprilu prošle godine objavio da su kutije sa potpisima iznete iz Skupštine, te da poseduje dokaze da su u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. Status narodne inicijative, međutim, i dalje nije poznat.